Sine moj, sinčino, oči moje lijepe, došao dan da se i ti priženiš, hvala Bogu, pa da ti dočaram šta te to u braku čeka i šta je meni moj stari kazu. Kaže, sine moj jedini, došao i taj dan da se i ti zajebeš, da se oženiš, ali kaže, nije sve tako crno ko što ljudi pričaju. Prvi 6-7 mjeseci, kaže čovjek, teku med i mlijeko, znači lijepo se slažete, sve vam ide, dobiješ kad hoćeš i kad išćeš i kad ne išćeš. A posle toga, kaže, ćeš ko svi ostali safuljat mačora na Pornhubu. Prošlo neki 6-7 mjeseci, Boga mi, matori ubode sve ko prstom u dupe. Tako, eto, sine, da znaš šta te čeka. Ček da vidim, mogu li se ovdje nekako uštekat lagano. Polako. Opa, Đurđo. Ao mi ide, gledaj ovo. Uglavnom, to bi bilo to. Vidim, ljudi gledaju šta ova budala priča sam sa sobom. Ne kapiraju da misao u video pretvaram, tako da sad moram ići. A tebi, sine, neke sasrećom, pa se mi čujemo.